அதனை பார்த்தன. I ja! Ta voda sve u propast. Ne volim ni da je pijem. Bljak! I ja pijem samo sokove. Najbolji su gaziren. Coca-Cola, na primer. Čutite! Molim vas! Ne mogu više da vas slušam. Zašto se ljutiš? Svako ima pravo na svoje mišljenje. Slažem se da ima, ali treba nešto i znati. Neznanje je najgori čovekov neprijatelj. Znanje ti daje pravo na vlastito mišljenje. Znanje, znanje, sve znanice opet pametuje. Neka, pusti je, da vidimo šta je smislila. Čujem ja šta govoriš. Ali ne ljutim se, nisam smislila nikakvu glupost. Podstičete me na razmišljanje vašim neverovatnim izjavama. Kojim izjavama? Ti si rekao da bi želeo da kiša više nikada ne padne. Njih troje ne piju vodu, to je prava katastrofa. Nemoj se ljutiti, pomozi nam da shvatimo to što si htela reći. Znate li vi uopšte koje je najzdravije piće? To je bar lako. Voda. Ako znaš koje je najzdravije piće, zašto onda piješ gazirane sokove? Oni su vrlo štetni. Imaju mnogo šećera u sebi i izazivaju gojaznost. Nisam o tome razmišljao. Vreme je da razmišljaš. Znate li koliko površine zauzima voda na zemlji? To je ovako. 2/3 od ukupne površine, ali samo 3% je slatka voda, a od toga 1% voda koju koristimo za piće. Ostalo je voda iz mora i okeana, a ona je slana. Upravo tako. U tome i jeste problem. Sve je manje vode za piće. Koliko čovjek može da izdrži bez hrane? Ja ne mogu ni 2 sata. Bez hrane može izdržati i do 40 dana, ali bez vode ne može ni 7 dana. Šta je onda najvažnije za život? Hrana, sokovi ili voda? Nerado priznaje da je voda najvažnija. Pa počini onda da je piješ. 1.500.000.000 ljudi na zemlji nema čistu vodu za piće. Mi smo srećnici što je imamo. Čovek ne ceni ono što ima. Za 25 godina predviđa se da će 5.400.000.000 ljudi biti bez čiste vode. To je užasno veliki broj. Tu možemo biti i mi. Ja sam čitala da 4.000.000 ljudi godišnje umre zbog korišćenja prljave vode. Tačan je podatak. E zato je voda naše blago i moramo je štediti. Drugari, stvar je ozbiljna. Nisam to znala. Možeš li da nas naučiš kako da štedimo vodu? Najbolje se uči kroz praktične primere. Kako ti pereš taki na auto? Lako! Ko još ne zna kako se pere auto? Sipam teško zapraljeno sunđer, otvorim vodu na crevo i ribam, ribam. Dok voda teče, da, pa, pogrešno. Vodu treba da sipaš u kopicu kao i tečno. Tom vodom pereš auto, a kad završiš, vodom iz creva pod pritiskom samo spereš sapunicu. Tako se troši mnogo manje vode. Nisam o tome razmišljao. Poslušat ću te, hvala ti za savjet. Pa i ja
crevo, a ona teče, teče. I to je pogrešno. Sipaj ti u kanticu vodu, a manjom zahvataj. I tako zalivaj cveće. A travnjak samo kratko popiskaj vodom koja ne teče u mazu. Tako je! Dovoljno je samo malo vode da trava dobije svežinu. A možeš i zakupljati kišnicu, pa njome zalivati biljke. Bravo, drugari! Počeli ste da razmišljate na pravi način. Hej, imam divnu ideju! Bilo bi lepo da naučimo naše prvačiće kako da štede vodu. Taman, sutra idemo na izlet pored reke Save. Obavezno! Hajdemo! Kadi potroši se 120 do 160 litara vode mesečno, a za tuširanje 40 do 60 litara. Mi ćemo vam pokazati kako se štedi voda. Nije loše ni tuširanje. Sada kad to znam, nema više kupanja kad. Prčkaću se u bazenu. U našoj kući je uveden plan štednje. Tata je popravio sve slavine, jer jedna neispravna slavina koja kaci kap po kap potroši 1000 litara vode mesečno. Popravio je i vodokotlić. Mama uključuje mašine za posuđe i veškari dobro natrenje. Mnogo vode se troši i tokom pranja zuba. Treba vodu zatvoriti dok četkicom trljamo zub, a isprati vodom iz jedne čaše. Jeste li znali da se mnogo više voda potroši na higijenu nego za hranu i piću? Tačno, u tu svrhu se potroši samo 3 litra dnevno, a na higijenu znatno više. Ako želite rashlađenu vodu, držite u frižider. A nemojte puštati da teče iz slavine da biste rashladili. Tek sad shvatam koliko je voda važna. Kako vi sve to znate? Eto, na primer, ja sam sveznalica. Vi ste me tako prozvali. Ha ha, pročitala sam mnogo toga u knjigama, ali i na internetu. Meni internet ne služi za igranje igrica i Facebook, već da nešto korisno naučim. Voda je izvor zdravlja i života. Ako je imamo, život je lepota. Štedimo vodu jer je dragocena, pa će je imati i buduća pokoljenja. Water is the source of health and life. If we have it, life is beauty. Save water because it is precious, so future generations can have it as well. Štedimo vodu, jer je dragocena! Voda je najljepša života! Kap vode, bara, more ili rijeka. Voda je važna od pamtiveka, reke, more i jezera.
To se zove hidrosfera. U prirodi ona kruži i samo nam zdrava služi. Voda nam je korisna za kupanje i piće. Bez nje ne može ni jedno živo biće.